se njihovog ponašanja tiče, postojala je tanka linija, ih je delila da postanu agresivni od ovoga što su sada, tako da stvarno sam se uključila i više nego svim bićem da ih vaspitavam kako umem i kako znam, kako su moji roditelji mene vaspitavali, i negde vidim da nisam pogrešila. Zaista sam ponosna sada kad ih pogledam da imaju i emocije, empatiju i sve ono što jedan živ čovjek treba da ima.